Ćao drugari, dobrodošli u čudesan svet programiranja. Ovdje je sve moguće. Ovo je treća epizoda. U prošloj epizodi smo se upoznali sa Scratch radnim okruženjem. U ovoj epizodi ćemo raditi neke osnovne stvari vezane za animacije. Za animacije najvažnija grupa naredbi je kretanje. Neće nam trebati mačka. Obrisat ćemo je. Postoji pozadina koordinatni sistem. Uzet ćemo je, one je u ostalo. Obrisat ćemo ovu pozadinu. Koordinatni sistem se sastoji iz osa x i y. Kada se x povećava, sprite se kreće ka desno. Kada se x smanjuje, sprite se kreće ka levo. Kada se y povećava, sprite se kreće ka gore. Kada se y smanjuje, sprite se kreće ka dole. Sada ćemo izaći iz full screena. Sada ćemo dodati jedan sprite. To će biti lopta. Obrisat ćemo ove kostime. Smanjit ćemo je. Uzet ćemo neka x bude i neka y bude. Ako kliknemo na ovu naredbu, x će biti 0. I ako kliknemo na ovu naredbu, y će biti 0. Sada ako ih spojimo i stavimo kada je kliknuta zastavica, kada kliknemo zastavicu, on će otići u sredinu. Šta bi trebali uraditi da bi došlo do ovde? Promenit ćemo x u 200, y u 100. I otišla je ovde. Ako hoćemo recimo da dođe ovde, promenit ćemo x na minus 200, a može i da klizi. Uzet ćemo klizi da bi došla do ovde. Promenit ćemo y u minus 100 i kliknuti zastavicu. I ona klizi. A možemo i sporije. Do ovde će da klizi. Stavit ćemo x da bude 200. I stavit ćemo sekunde koliko klizi da bude 3. Sada ćemo kliknuti zastavicu i ići će do ovde. Super, sada smo uradili neke osnovne stvari. Hajde sada da uradimo nešto zanimljivije. Na internetu ćete naći točak, ja sam uzeo ovaj. Kliknut ćete desnim dugmetom na točak koji ste izabrali i kliknut ćete Save Image As. Ja sam to već snimio. Otići ćemo u Scratch i uzeti točak.
obrisat ćemo mu obelo okolo, tako što ćemo uzeti providnu boju, uzeti kanticu i kliknuti na ovo okolo što je belom bojom. Onda ćemo otići u programe i smanjiti. Otići ćemo u događaje, uzet ćemo kad je kliknuto, recimo, eto B. Događaji su obično naredbe kojima se započinje program. U ovom slučaju, kada kliknemo na taster B, naš program će početi da se izvršava. Uzet ćemo okret, možda je malo previše da bude 15, pa ćemo staviti 10. Kada kliknemo taster B, vidimo kako se naš točak okreće. Da ne bi pritiskali sve vreme slovo B, uzet ćemo petlju, ponovi. Pošto je pun krug 360 stepeni, a svaki put se okreće 10 stepeni, treba da se ponovi petlja 36 puta. Sada ćemo to probati i točak se okrenuo pun krug. A ako hoćemo da se kreće, potrebit ćemo naredbu promeni x za i stavit ćemo recimo 3 piksela, zbog čega će da se točak pomeri u desno. Sad ćemo startovati program i vidjet ćemo kako se točak okreće i kreće. Sakrićemo loptu, a i postoji naravno drugi način da se točak okreće. Ovaj način ćete češće koristiti i sastoji se iz korišćenja kostima. Kopirat ćemo ga, uzeti novi lik i iskopirati ovde. Napravit ćemo kostime tako što ćemo svaki kostim zarotirati malo. Ovako. Smanjit ćemo ga. Uzet ćemo kada je dirka razmak pritisnuta i stavit ćemo recimo T. Otići ćemo u izgled i uzeti sledeći kostim. Kada kliknem T, on će se okretati. Da ne bi klikao sve vreme slovo T, uzet ćemo petlju ponovi
10 puta i sada se on okreće. Samo što svaki mora biti u sredini. Kada smo ga ispravili, ponovo ćemo započeti program i on će se vrtati. Sada ćemo, kako bi se kretao, uzeti idi određeni broj koraka i staviti 5. I sada ćemo ga pustiti, staviti na prvi kostim i naravno on se premalo kreće, premalo puta ponavlja, tako da ćemo staviti 50, recimo za početak. I točak se kreće. Kako bi se okrenuo i nastavio dalje, a ne udarao u ivicu, stavit ćemo naredbu ako si na rubu okreni se i on se kreće. Povećat ćemo ovo na 1000, sorry na 100 i ići će kao i ovaj drugi. Toliko za ovu epizodu. U nekim od narednih epizoda pokazat ću vam kako da napravite napredne animacije, kao na primjer ovu sa početka videa. U sljedećoj epizodi ćemo pokušati da napravimo nešto slično crtanom. A vi ako vam se ovo sviđa, lajkujte i supscribeujte se na moj kanal. Vama to nije teško, a meni znači puno. Ćao!